Dobrodošli u novi Srbijan gameplay, dama sa vama, igramo zaboravljenu igricu koju su nekad moji igrali najbolji menadžer, menadžer koji tate igrao kao mali sa drugarima. Sada ćete da vidite, radi se o Premier Manager 99, ja sam već odgurao 2-3 sezone, čisto ovo ono, o čemu se radi. Radi se o menadžeru, fudbalskom menadžeru. Nema tu neki kontrola, grafika je kao takva kakva je, jebi ga, to je 97. 98. godina, znači zaboravljena. Ta belica, jako slatko izgleda, jako brzo, znači ko vole ovakve menadžere, pogledajte tim lica, David Seaman, gospodin, ovo ovde, ova brojka ovde, to je rating igrača i to će da jebi Kevin. David Bati. Vidite koga sam doveo, Dejana Savićevića. Znači, ništa teško, znači, ko u taktici, ovde imate da čačkate šta god. Onda ovde se namešta, hoćete rezultat odmah da izbaci. Ovo vam je neki brief, highlights, ono kao, idu one kuglice i onda vidite go, ali bolje da ne gledamo, pošto je grafika u fenomenalnoj fazonu. Evo, čisto sam teo da pokažem, znači, pogledajte, zaboravljam, znači, šta fali u novi menadžeri? Fali ovo, hoću bre da gradim, znači, hoću da gradim WC, bre, hoću da, evo, car service, hoću kafanu da, a već mi je nabuđeno, bre, evo, toalet sam stavio da se branja, treba mi 80 WC-a, brate, još, znači, to fali na ovom menadžeru. Gradiš stadion, brate, gradiš stadion, buđiš, pa prodeš karte, prodeš ulaznice, to treba menadžeru starom. Ajde da vidimo utakmicu. Wimbledon Leeds. Ovo je šator kao poluvreme, znači ti možeš da zameniš igrača, a i ne moraš. Znači, continue 1-1, karboni. Mogu sam nešto zameniti, ali nema sumnje, jako brz menadžer, brzo se igra, znači, čim nešto ne ide, odmah čačkaš, evo, meni bukvalno ono, ne znam ni ja sam. Evo, 3-2, Signori Romario, sećamo se Giuseppe Signori. Ne mogu, brate, da pobedim u ovom kupu, znači 0-0. Ne mogu da pobedim, evo ga, ovo vam je Liga šampiona. Vidite, Sparta, Stuttgart, Dinamo, Valjadolid. Ja sam u grupi C, Okser, Dinamo, Slavija, Sofija. A da, da vam pokažem i transfer, ovde imate offers. Evo vam, Jugoslavija, Zvezda, znači, nisu izmišljene imena te godine. Transfer sistemi su takvi kakvi su, Adilson, sećamo se ovog, Bajčetić, Nikola, jo, Goran Drulić, jedan od veoma perspektivnih igrača. Ajmo da pobedimo uslov. Da! Da, dobro. Da. Znači, jaaa! Daj mršu pičku materinu. Dobro, očito taktika ne radi. Mora da se dosta čačka i to je pitanje. Šta da vam još pokažem? Nema šta tu više da se pokazuje. To je to, drugari moji. Vidimo se u sledećem klipu. Ako želite još Premier Manager 99, a snimaću još jedan stari menadžer. Ako želite te old games, pišite mi dole u komentarima i ljubi vas, brate. Ne budite šupci, subscribe i follow, ćao.